Dorotea, kakvi su tvoji utisci sa takmičenja? Si zadovoljna? Kako je sve to izgledalo tamo? Jesam zadovoljna, prezadovoljna sam jer nisam nikada sanjala da će da mi Leontina nekada prozove glas moje ime. Jel ti ona uručila nagradu? Nije. Jedna Željana. Kakva je bila konkurencija? Učiteljica mi je rekla da je to zaista ozbiljno takmičenje i da je bilo puno talentovane dece. Pa jeste. Najviše mi se svidjelo da moji drugari tamo što sam upoznala nisu bili ljubomorni na mene i odmah su mi čestitovali što sam uzela prvu nagradu. Kakva je tvoja pesma? Kako se zove? Moja pesma se zove Nikad ne boj se, ljubav jača je. Ko je radio na pesmi? Pisala je učiteljica tekst i svi su mi pomogli iz škole da nađemo pesmu. Odlično. Hoćeš li dalje nastaviti time da se baviš? Da li već imaš u planu neko takmičenje? Da. Koje? Pa gde izađe, tu se i ja pojavim.